Pozdrav svima, evo ga 10 stepeni, a ovo izgleda kao dobar unos pčela. Znači ovo trenutno izgleda bolje nego dok je bilo sunčano. Tako da pogledajte ovo. Ali ja mislim da ovo nema veze sa unosom. Pre bih rekao da je ovo žeć pčela. Pošto nisu izlazile 2-3 dana i sada koriste priliku da donesu vodu. A i naravno i da se očiste. Tako da. Evo, a pogledajte kako to izgleda. Kao da je bagremova paša u jeku. Čovjek bi rekao da nose. Međutim, moje mišljenje je da je ovo čisto odlazak da se očiste i da donesu vodu. I da su jako žedne. Ili je možda neki kojim slučajem unos, ali čisto sumnjam. Ovako čini mi se dobro nisu radile ni za bagrem. Tako da. Eto. Vidjet ćemo, možda ovih dana se iznenadim po kiši da bude nešto. Ali uglavnom gledajte koje to rade. Biće nektar izgleda od vode. Ništa, evo malo da snimimo to. Ovo izgleda kao da ulaze čak i na gornje leto. Tako da. Eto, to je to, kolege. Rade na vodi. Ali je lepo. Lepo izgleda sad. I za divno čudo su mirne. Inače su ovo isto malo. Evo jedna je došla malo, ali. Eto. Toliko za sad. Pa vidjet ćemo. Po meni otprilike pitanje šta će biti sa bagremom, ali mislim da neće biti nekih velikih unosa. Što je bilo, bilo je. Jer najavljuju još nekih 4-5 dana kiše, tako da to je to. Ali ajde evo da malo pomislimo da je neki unos. Pozdrav i medno.